Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje još jedna TV Slagalica, a ovo je 35. emisija 86. ciklusa. I večeras, naravno, zabavite se zajedno sa nama, ali i proverite koliko znate. Svi ćemo proveriti koliko znamo. Najpre naši takmičari na poziciji plavog takmičara, pobednik od juče i prekjuče, Jovan Javorina. Dobroveče. Učila sam, dobroveče. Kako ste večeras? Evo, super, vi? Ja sam, evo, hvala vam što me pitate. Možda drugi put da me pitaju, dobro sam i ja, hvala vam. Sjajni rezultati za vas? 115, 120 i nešto, 121. Solid. Solid. Može prva igra malo da se popravi, da budu i tu neki poeni i tako. Dobro, za 22 godine ja mislim da je sjajno i da je porodica mnogo ponosna na vas. A sad uvedemo crvenog takmičara koji ste sve vreme bodrili ovde da nema tremu. Aleksandar Dinčić će biti večeras na poziciji crvenog takmičara. Dobroveče. Dobroveče. Evo vas opustio protivnik. Naravno. Jeste, ja vidim da ste opušteni. Zadovoljni. Predstavite se našim gledalcima. Ja sam Aleksandar Dinčić, student DIF-a. Zaposlen sam za Vitamin Horgoš, komercijalista i tako. Sve kako treba, sve, ostalo na emotivnom planu. Dobro, bit će bolje. Dobro, gledajte redom na Slagalicu. Jeste pošli već, hajde da vas ne zadržamo, onda ona je vaša pozicija. Mnogo sreće vam želi, pošto vam je kolega takmičar sve već rekao kako ide. Sve spremno, krećemo na prvu igru. Zbunili su mi malo takmičari. Prva igra Slagalica, tražimo najdužu reč i Jovan prvi bira slova. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. TR. Stop. Stop. OE. Stop. Stop. TK. Stop. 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 ANA I. Stop. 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 CN J. Vreme. Isteklo vreme, Jovane? 7. 7. 10. 10. Ali sam da čujemo? Koncentrat. Koncentrat. Koja je bila vaša, Jovane? Teorija. A naša reč, Aleksandar, ima 11 slova, koncentrati. Ali odličan start i sad vi birate slova. Izvolite. Stop. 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 B, O, N. Stop. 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 S, E. Stop. Stop. T, I, Ž. Stop. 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 N, E, L, Z. Vreme. Vreme isteklo, Aleksandra? Šest slova. Šest? Isto. I vi šest. Da, nosile. Kako? Nosile. Nosile? Da. Koja je bila vaša? Jovana? Beležiti. Greška. Možete vi imate grešku, a vaš glagol mora da bude u infinitivu, tako da u ovom delu igre nema poena, a naša reč je neizbežnost 11 slova.
Druga igra moje broje, brojeve prvi bira Jovan, valjda će biti bolje. Jovan, izvolite. Hvala. Stop. Stop. Tražimo stop. Broj 144. Stop. Uz pomoć brojeva stop. 5. Stop. 8, 7. Stop. 3. Stop. 15. Stop. I 25. Vreme. Prekidamo? Da. Proverili ste sigurno? Dobro. Jovan, izvolite. Otvorena zagrada. 15 minus 3. Zatvorena zagrada. Puta. Otvorena zagrada. 7 plus 5. Zatvorena zagrada. Jednako. Jednako broj koji ste i rekli da ste našli, a kompjuter je ovako došao do rešenja. U zagradi 25 minus 7 puta 8. Aleksandre, vi sad birate brojeve, izvolite. Stop. Stop. Tražimo broj 729. Stop. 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 Uz pomoć brojeva. 9, stop. 2, 2, 5, stop. 10 stop. I 25. Vreme. Vreme je isteklo, Aleksandre. 730. 730. Isti broj. I vi taj broj. Otvorena zagrada. 25 puta 2. Zatvorena zagrada. Puta. Otvorena zagrada 10 plus 5. Zatvorena zagrada. Minus. Otvorena zagrada. 9 puta 2. Minus. Zatvorena zagrada. Minus 2. Nažalost, tri puta ste upotrebili broj 2, imali ste ga u ponudi samo dva puta. Jovane, evo šanse. Otvorena zagrada, 2 puta 10 plus 9, zatvorena zagrada, puta 25 i plus 5. Da, to je broj koji ste prijavili, poen idu vama, sada je izjednačeno, kompjuter je ovako došao do rešenja. Otvorena zagrada 25 plus 2, zatvorena zagrada, puta u drugoj zagradi 5 minus 2, puta 9. Sedam koraka do skrivenog pojma, da vidimo na kom koraku će naši takmičari otkriti o kom se pojmu radi i da čujemo prvi korak za Jovana večera, slušajte. Ima ga vlada. Premijer? Nije. Aleksandre? Parlament? Ne. Drugi korak, ima ga stranka. Predsednik? Nije. Aleksandre? Dalje. Treći korak glasi, može biti glavno. Već? Nije. Aleksandar, pokušajte. Dalje. Može biti namenjeno deci. Dalje. Dalje. Može biti prednje. Sedište. Sedište, tako je Jovana. I poslednje dva koraka glase. Može biti numerisano i imaju ga automobili, autobusi, osovi. Aleksandre, slušajte pažljivo korak za vas sada. Ima svoju vrstu pantalona. Građevinac. Nije, Jovane. Farmer. Ne. Može biti od plastike. Daj. Jovane? Daj. Treći korak, može biti od papira. Modela. Nije. Jovane, vi? Avion. Ne.
Četvrti korak glasi, služi za spavanje. Pidžama. Ni. Vreća. Vreća, tako je, Jovane. To je pojam koji smo tražili. Ostali koraci glase imaju pelikan, može biti vezana i poslednji korak, u njoj se rogovi ne slažu, dobro vreća. Na redu četvrti igra skočku na potezu je Jovan. Jovane, da čujemo kombinaciju, je li ta stalna? Jeste. Zvezda, zvezda, karo, karo. Jedan znak nije na svom mestu. Karo i tri herca. Dva pogođena znaka na mestu. Karo, herc, pik, pik. Dva znaka, jedan na mestu. Karo, tref, herc, tref. Odlično. Sjajno, Jovane. Pa. Od Aleksandra očekujemo isto. Izvolite. Herc, herc, karo, karo. Dva pogođena nisu na mestu. Četiri karo. Nema pogođenih? Skočko, zvezda, herc, herc. Tri znaka na mestu. Skočko, tref, herc, herc. Tref, zvezda, herc, herc. Odlično, to je to. Na redu peta igra Ko zna zna, 10 pitanja pred nama, da čujemo prvo. Kako prevodimo latinsku reč odium? Prevodimo je kao mržnju, neprijateljstvo. Kompozitor Logar zvao se... Mihovilo. Vrsta vazduhoplova i balona, dirižabl, drugačije se naziva. Jovane? Cepelin. Tako je. Četvrto pitanje. Šta je po zanimanju Amal? On je nosač. Brzoj je vrsta pasa, mačaka ili konja? Aleksandre? Konje. Nije. Pasa. Pasa, to je ruski hrt. Šesto pitanje. U kom gradu je zaključen mir posle drugog Balkanskog rata? Jovane? Bukurešt. Tako je. Sedmo pitanje. Šta znači skraćenica izdavačke kuće Nolit? Znači nova literatura. Osmo pitanje. Kako se zovu braća, glumci Trifunović? Aleksandre? Sergej i Branislav. Tako je. Pretposlednje pitanje. Čačak je sedište kog upravnog okruga? Aleksandre? Kolubarsko. Ne, Moravičkog je tačan odgovor. I poslednje pitanje za večeras glasi kojim sportom se bavi Jelena Nišević? Jovane? Odbojka. Odbojka, tako je. Poslednja igra asocijacije, prvo polje je u prvoj asocijaciji, otvorit će Jovane. Jovane? Hvala. G1. G1. Vojvoda. Putnik. Nije. G4. Biftek. Dalje. A1. Rim. Kolona G, Wellington. Tako je. Konačno bitka. Nije. Kolona A4. Špagete. Italija. Tako je. Konačno. Dalje. Jovane. B4. Učeni. Dalje. B1. Silvester. Stallone. Nije. Jovane. B3. Felix. Mačak. Tako je, mačak. Konačno, lazanje. Nije. V3. Vuna. Konačno, čizma. Konačno je čizma, tako je, Aleksandre. To je rešenje ove asocijacije. Rešenje kolone V, glava, Wellington, mačak, Italija i konačno čizma. Italija ima oblik čizme, bajka mačak u čizmama, poslovica čizma glavu čuva i Wellington čizme. Aleksandre, otvorite polje. A1. Glava.
Šta da. Kažete? Jovane? A2. Dimnjak? Krov? Pa da. Nije, Aleksandra? B1. B1? Da. Staklo? Pod kolana A, kuća. Nije. A3. Napoleon. Dalje. B3. B3. Nos. Staklo nos. Dalje. Jovane. A4. Kićanka. Dalje. B2. Sunce. Naočare. Naočare, tako je. Konačno rampa. Nije. V4. Ćutanje. Zakon pod V. Nije. Aleksandra? V1. Ulje. Dalje. V2. Mehur. Riba pod V. Tako je. Dalje. G4. G4, rat. Dalje. G3. Med. Dalje. G2. Uši. Dalje. G1. Panj. Dalje. Aleksandar. Dalje. Razmislite malo. Napoleon, kićenka. Dalje. Glava. Dalje. Možda poda kapa. Tako je, kapa je rešenje kolone A. Dalje. Aleksandre? Dalje. Vreme je isteklo. Rešenje ove asocijacije je plivanje. Rešenje kolone G, sekira, riba, naočare, kapa i konačno plivanje. Kapa za plivanje, naočare za plivanje, izrazi pliva kao riba i pliva kao sekira. Da vidimo koga gledamo i sutra. Jovana, on je osvojio 119 poena, a Aleksandar 52. Čestitam, Jovane. Hvala. Sjajni ste. Moram sebe da iskritikujem za prvu igru jer već 3 emisije. Ajde, sad ću vas saslušati, evo treće emisije. Nemam u prvoj igri poena, a tu znam da budem vrlo dobar i kad kući gledam i stvarno mi je krivo što u prvoj igri ne mogu da ostvarim poena. Pa šta ali se dobro. Desi? Pa ne znam, možda malo da koncentracija, ali evo kako idu igre, iz emisije u emisiju isti scenario se ponavlja i na kraju uvek završim iznad 100 poena. Da, i dobro onda znate šta vam je činiti za sutra, dobro se koncentrišite. A vi ste danas bodrili svog protivnika, sada ćemo porazgovarati sa njim. Dobar je bio protivnik. Bio je protivnik, dobro. Čestitam mu na fair protivnik. Ja vam želim mnogo sreće u nastavku takmičenja. Hvala. Odlični ste zaista. Aleksandre, vi ste se više družili nego što ste se koncentrisali. Naravno, čestitam protivniku. Stvarno sjajno, videli smo ove 3 emisije kako da je stvarno, što se kaže, intelektualac. Tako da, a već tek ima 22 godine, tako da... Dobro, i vi ste mladi, bili ste zaista odlični, samo ste eto naišli na Jovana koji je već tu 3 emisije. Ja vam se zahvaljujem lično na ovoj divnoj atmosferi ovdje u studiju i za vas naravno imamo poklone. Zajednički poduhvat Radio Televizije Srbije i Izdavačke kuće Prometej iz Novog Sada. Dobijete knjigu iz edicije Srbije 1914-1918, Srbija u ratu 1914-1916 za vas. I od Izdavačke kuće Prometej iz Novog Sada dobijete ikonopisci srpskih seoba. Hvala puno. A bodrite onda Jovana i dalje. Naravno. Svako dobro, hvala vam na učešću. Hvala vam. Regledaci, završila nam se još jedna TV slagalica. Još malo do četvrt finala, onda ćemo vidjeti koji su to bili najbolji takmičari tokom kvalifikacija. Zato nas gledajte i sutra, isto vrijeme, isto mjesto, vi zajedno sa porodicom i mi ovdje osim kroz program RTS.